Stane pesma. Stane, baš stane. Da, stane i moram, sam play da bi nastavio. A dobro, možda je tako. Može do slušalica, slobodno da ti... Ma nije do slušalica, bre, stane pesma, sad sam play. Čekaj, ti nisteš play, vraćaš se na početak ili nastavljaš? Ja sad pa slušam. Nastavljaš. Znači, kao da ima neki spoj. A ti pevaš i on ti stane u sred, jedan moraš da opitiš da se nastavi. Šta ćemo mi mučenici da radimo na sceni? E, moje su, znaš koje su moje tane? I treba lepo uzmemo kolo da igramo sve vreme. Verujem. Ne, da je to da se da. Kolo ćemo da igramo i ćao. Smisit ću ja, ali moraš da mi kažeš šta? A meni je baš moro da igram u kolo.